Blic na naslovnoj strani, posle debakla na vanrednim izborima, pljušte ostavke posle Siniše Kovačevića i Sande Rašković-Ivić i poslanica Narodne stranke Ivana Parlić napušta politiku, a ostavku najavio i prvi čovek Dveri Boško Obradović. Ivica Dačić, lider SPS-a, još je u izbornoj noći najavio da je posle lošeg rezultata na vanrednim izborima stranci potreban novi lider. Novi stari trener na Zvezdinoj klupi, Milo je, tu sam da ispunim želje. To su ova dešavanja u Crvenoj zvezdi i novi detalji masakra u Pragu. Takođe, i mi se bavimo tom temom. Ići ćemo uživo u Prag. Srpski telegraf na naslovnoj strani, rovovi gore poput šibica, Putin gađa bombom lomača, guši i prži Ukrajince. To je naslov u ovom dnevnom listu. Alo na naslovnoj strani, detalji nezapamćenog pokolja u Pragu, sanjao da postane masovni ubica. O tome piše ovaj dnevni list. Premijerka Brnabić nakon izveštaja nevladine organizacije CRTA pokušaj rušenja ustavnog poretka. Sastanak lidera opozicije i nezavisnog posmatrača. Šta su Đilas i Šider radili u Beču? To je isto naslov u ovom dnevnom listu. Informer na naslovnoj strani, Srbija će u Expo 2027. uložiti 15 milijardi evra. Velika investicija koja će nam se višestruko isplatiti. A i u Informeru centralna tema jeste ovaj zločin koji je paralisao Češku. Monstrum iz Praga je već ubijao. To je glavna tema. I Informer prenosi reči premijerke Brnabić. Opozicija od početka htela haos. Mesecima su se spremali da organizuju Majdan u Beogradu i da na vlast dođu revolucijom. Bez jednog dokaza lažu da je država pokrala izbore, kaže ona. Kurir na naslovnoj strani, svetska ekskluziva, masakr u Pragu. Šta je tu? Ekskluzivno, visio sam 15 minuta na Simsu da me ne ubije. To 11 Srba preživelo krvoproliće na fakultetu u Pragu. I mi ćemo se baviti ovom temom. Srbija nastavlja da se gradi novi put. Danas se otvara brza saobraćajnica Lajkovac-Divci. I premijerka Ana Brnabić kaže CRTA i opozicija bi da sruše ustavni poredak Srbije. Vikend vesti, novi udar na MTS, prvi čovjek Telekoma o namerama Prištine. To je glavna tema u ovom listu. Dnevni list danas, od ponedeljka protesti studenata protiv nasilja zbog izborne krađe. Akademci najavljuju blokadu Beograda i to je glavni naslov u danasu. Za danas govori Andreas Šider. Politika na naslovnoj strani onima u Srbiji koji seju mržnju prema Srpskoj nikada nećemo prostiti. To kaže Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. O stereotipnim, tipičnim za krug dvojke, govorili su o nama kao genocidnima, favorizovali Sarajevo, opisivali nas kao teret. I politika postavlja i ovo pitanje zašto se Berlin meša u naš izborni proces. Novosti optužbe za izbornu krađu, posmatrači iz Austrije i u harangi protiv Srbije. Obojica nisu imala primedbe na samim biračkim mestima. Premijerka kazala da je broj glasača u Beogradu veći od svega 0,8%. To je glavna tema. I u novostima Kurti, ali dobro, evo, vidjet ćemo to malo kasnije. Telegraf.rs, imam 38 godina i svi me pitaju zašto nisam majka. Strašno je što moram svakodnevno da objašnjavam ovu stvar. To je glavna priča na ovom portalu, a na portalu b92.net. Vučić najavi, otvara se još jedna brza saobraćajnica. A kako su proključale postizborne strasti u Srbiji, da li će utihnuti kada zazvone novogodišnja zvona? Ko će se u 2023. oprostiti od politike? Kome su građani rekli zbogom? Štampu i Nedelju za nama prilistamo sa kolumnistkinjom Nedeljnika Ljenom Smajlović i novinarom Nikolom Tomićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde ovog jutra. Odakle da krenemo? Da li od ovih ostavki? To je izgleda od juče tema. Pa evo, dakle, Boško Obradović, Vuk Jeremić. Očekujete li još neku ostavku? Da li će Ivica Dačić zaista da ode sa mesta lidera SPS-a? Bojim se da smo završili sa ostavkama, da ih neće biti u nekom značajnijem broju. Mislim da su čelni ljudi Narodne stranke časno postupili.
prihvativši svoju odgovornost za jako loš izborni rezultat Narodne stranke, oni bi mogli da imaju mnogo alibija i da se pozivaju na razne otežavajuće okolnosti, tako da se izrazim, kojima je Narodna stranka, na primjer, bila izložena u prethodnih ne godinu, dve, već tri ili četiri. Međutim, nisu se bavili alibijima i bežanjem odgovornosti, već su podneli ostavke gospođa Rašković-Ivić, gospodin Kovačević i na kraju predsednik stranke Vuk Jeremić. Slično za danas je najavio Boško Obradović. Biću pomalo ironičan. Ostavke se podnose pred organima stranke, a ne pred novinarima. On je najavio ostavku pred novinarima, ali možda mu fale organi stranke. Ivica Dačić je vrlo iskusan političar koji odlično zna da kada ponudite ostavku, ona ne mora biti prihvaćena. Tako da ja njegov potez više posmatram kao taktički, nego kao neku konačnu odluku, pogotovo s obzirom na juče, ako se zaista, verujem da jeste susreo sa predsednikom Vučićem, verujem da će Dačić ostati predsednik SPS-a, s tim što ne isključujem neke rituale nuđenja ostavke, odbijanja ostavke i tome slično, i bojim se da je tu kraj nekom podnošenju odgovornosti i nekom ozbiljnijem preispitivanju odgovornosti političara. Ako ćemo po izbornim rezultatima, ko je prvi trebalo da podnese ostavku posle ovih izbora? Ne znam, zaista. Jer imate, kada se radi, na primjer, o listi Srbije protiv nasilja, vi imate nešto što je realno vrlo dobar izborni rezultat. To je realno vrlo dobar izborni rezultat, gde su oni osvojili 900.000 glasova na parlamentarnim izborima. To je i dalje duplo manje od Vučića i njegove liste, ali jeste za 100 i više hiljada više nego pre godinu dana. I takođe u Beogradu su osvojili oko 4% glasova više nego na prethodnim izborima, tako da oni imaju realno najbolji mogući rezultat. Međutim, u tom jednom mehuru kojem obitavaju i ti političari, njima naklonjeni mediji, njima naklonjeni sagovornici, analitičari sa znacima navoda i bez navoda i tako dalje, je stvoren jedan veoma visok nivo očekivanja. I onda su oni razočarani. Iako kažem, realno to je vrlo dobar rezultat kojim oni realno nema razloga da budu nezadovoljni, pre svega na nivou Republike. U Beogradu su verovali da će da pobede. To se nije dogodilo i sad imamo neka dešavanja o kojima ćemo, verujem, pričati. Da, naravno, pričat ćemo o ovim protestima i svemu ostalom, štrajku glađu. Evo, da krenemo i sa vama, sa tim. Dakle, ko ima najjači razlog da ostavku u ovom trenutku? Zapravo sve slažem sa Nikolom što je rekao. Ne vidim da neko mora da podnese ovde ostavku. Ja samo mislim da su ljudi iz Srbije protiv nasilja koji su strahovito digli očekivanja za Beograd. Stvarno mislim da je za veliko žaljenje što su, umjesto da govore o tome šta se po njihovom mišljenju desilo, oni su se okrenuli huškanju na ljude iz Republike Srpske, pa onda su sve im je ukradeno. Kad se ispostavilo da su izgubili, da je SNS dobio 40.000 glasova više od njih, oni su onda onu noć i naredni dana dizali cifru, pa su rekli da je 40.000 ljudi došlo iz Republike Srpske. To su lako ustanovljive stvari da to nije tačno. To je bilo 800 autobusa, ali da? Da, ali ne samo to. Znate, oni su posle toga, Zoran Lutovac rekao Ljubici Gojgić, to je stvarno da ne verujete očima svojim, da je upravo zato Vučić organizovao lokalne izbore samo u delu opština, da bi mogli ljudi iz Užica i Čačka da trče u Kraljevo. Oni znaju da su to sve lako proverljive stvari. Postoje birački spiskovi, zna se koliko ljudi se preseljavalo i tako dalje. To se ne može, te migracije stanovništva o kojim pričaju i iz Republike Srpske i unutar Srbije. To je stvarno, ja mislim da to nanosi stvarnu štetu društvu. Znate, ja sad ne govorim samo kao neko ko je rođen u Sarajevu, pa je ovde, neki me doživljavaju kao strano telo, znate, i 30 godina ste im strano telo.
ali zaista je to jedna netrpeljivost i ta sklonost da vi huškate protiv nekih ljudi. To je, znate, čitam kako istraživači govore, a stranke levo od centra. Pa ove stranke nisu one levo od centra. One su levo od centra samo u smislu u kom je NATO levo od centra. Znate, znači to... I gde postoje stranke levo od centra koje će da izaberu neku manjinu? Mm-hmm. Oni, i da huškaju protiv nje i da govore, pa pogledajte po društvenim mrežama te komentare, pogledajte ono što je uradio Zdravko Ponoš, to mi je najveće otkriće ovih izbora. Znači, on čovek prvo ceo dan na N1 gledamo na jedan kombi, jedan autobus i grupu ljudi koji razgovaraju. Mm-hmm. Onda nam Zdravko Ponoš saopšti da su zapravo svi ljudi koji razgovaraju sa jednim čovekom, njegovi aktivisti, da oni imitiraju naglasak i da je taj snimak koji je ceo dan prikazivan na N1, da je to dokaz ogromne pljačke glasova. Ja sam prilično ogorčena na obe strane u izborima, znate, i ove koji su dobili izbore i ove koji huškaju protiv ljudi, zato što mi još nemamo objašnjenje. Čiji je ono bio autobus, onaj koji smo gledali na N1, što su nam prikazivali neki autobus, Kuna Turs ili Kuna Trans je pisalo. I sad, znate, kad to gledate, televizija je stvarno moćan medij. Vi sugerišete gledalcu da su ti sumnjivi ljudi došli u arenu da kradu glasove, jeli? Da je to neka velika operacija krađe glasova. I ja pomislim, znači ovi ljudi koji ovdje razgovaraju su došli onim busom. Mi ništa o tome još nismo saznali. Mi nismo saznali ko su oni ljudi, osim tog priznanja Zdravka Ponoša. Posle toga, više nikad televizija N1 nije prikazala taj snimak, ali nam nije ni objasnila da je Zdravko Ponoš umeđu vremenu rekao da je to bila njegova operacija. Ja iz toga zaključujem, znate, da je planirano bilo da za slučaj da ne osvojimo Beograd, optužit ćemo da su dovoženi autobus, ljudi. A onda posle toga, znate, sam gledala, Zdravko Ponoš je tvitovao sliku direktora arene i govorio, evo, ovo je čovek koji je organizovao. I onda uz tu sliku on kaže, arena, odlična ideja da tamo posle držimo masovna suđenja. Razumete, to je stvarno neverovatno kakva je to operacija bila. A razlog što on kaže, mislim... da su to neki nesrećnici sve vreme. Da ne, tako ne, u redu je, neka su nesrećnici. Te ljude, jedan juče ovako je bio naslov. Put glasača iz Bosne i Hercegovine, sendvič, ceduljica i fiktivna adresa. Da, ali znate šta? On kaže, samo je onaj jedan nesrećnik bio pravi. Taj. Ovi ostali su moji aktivisti. Onda on, mislim, to su... Ja posle vidim, prvo sad sam uverena da je to planirano, da za svaki podbačaj na izborima ćemo optužiti ljude iz Republike Srpske. A sad sam još više uverena u to zato što su se vrlo brzo na to nakačili ovi razni političari iz Austrije, iz Nemačke, iz Evropskog parlamenta, iz parlamentarne skupštine, koji su odmah rekli, pa da, Republika Srpska. I taj napad na Republiku Srpsku mi deluje da nije čista koincidencija i da to nisu ugledali, aha, ovo bi mogao biti prostor koji možemo da popunimo, pa taman Republiku Srpsku vidimo kao remetilački faktor, pa ćemo da ubijemo dve muve jednim udarcem. Ja se pitam, je li to sve bilo smišljeno? Gledala sam snimke i po društvenim mrežama i na opozicionim televizijama gde neki ljudi prate telefonom i pitaju čoveka, kakvim ti to akcentom govoriš? Otko ti ovde? U blizini je biračko mesto. Šta ti tu tražiš? Pa to su za mene strašne stvari koje sam videla i stvarno sam time onako vrlo potrešena i smatram to jednom organizovanom, ružnom kampanjom, a ako nije organizovana, onda bih očekivala da se svi uključe iz opozicije, posebno ti tobož levo od centra te stranke i da kažu nemojte te ljude da napadamo. Ne znamo ni koliko ih je, nemamo dokaze ni za šta.
To je stvarno kao da izabereš nekoga na koga ćeš da sve svališ. Da, da, sad ste to, čini mi se, ključno stvar rekli da nemamo ni za što dokaze. Znamo li kako je uopšte se pojavio taj broj od 40.000? Da li smo ikada saznali odakle tim predstavnicima Srbije protiv nasilja ta brojka, došla je 40.000 ljudi iz Bosne da ovde menjaju izbornu volju birača Beograda, pa ste vidjeli juče i konferenciju CRTE, jeste li bilo šta videli na toj konferenciji, bilo kakav dokaz, bilo čega, kažu, te migracije su uticale na to da izbori nisu, ne održavaju pravu izbornu volju Beograđana? Dakle, ovako, apsolutno razumem Ljiljinu ogorčanost. Da. Ja ću probati da se bavim brojevima više. Nešto sam pokušavao da objasnim još u nedelju uveče. Prosta matematika stvarno nije nikakva mudrost. S tim što je onda bilo još nekih novih detalja posle nedelje veče koji su još frapantniji. Dakle, 1. decembra Gradska izborna komisija je usvojila jedinstveni birački spisak za grad Beograd, gde stoji da u Beogradu ima 1.613.190 birača. 1. decembar 2023. godine. 1.613.190 birača. Pre godinu dana, na prethodnim izborima, na proleće 2022. je takođe usvojen jedinstveni birački spisak, gde je bilo 1.600.473 birača, ako se ne varam. Za godinu dana broj birača u Beogradu je porastao za manje od 13.000, za 12.727, ako se dobro seća. Ja samo tu da vas prekinem. Evo, baš sam juče spremajući se za ovu emisiju. Dobrica Veselinović kaže 2. decembra, dakle, ove godine, od prošlih izbora broj birača u Beogradu povećan je za oko 13.000. 12.727. Da. Kaže, bilo je dosta priča kako će Srpska napredna stranka da nasledi 100.000 u Beogradu. To je, kaže, pokušaj da se obeshrabre birači opozicije. To nije tačno i neće biti fantomskih glasača. Gospodin Veselinović je tu izjavu dao 2. decembra, dan nakon što je usvojen jedinstveni birački spisak. I on je prosto video podatke koje je GIK usvojio, a u Gradskoj izbornoj komisiji su i predstavnici opozicionih stranaka. I onda je izrekao izjavu koja je vrlo brzo skrajnuta sa medija koji su je tad objavili, opozicionih, da nema fantomskih birača i da su u pitanju prirodne migracije taj rast od manje od 13.000. 0,7%. Tek ću na procente da se vratim. I također je rekao da ne postoji mogućnost kraće izbora u Beogradu, jer opozicija ima kontrolora više nego ikada i više nego što joj i realno treba. To je bila izjava gospodina Veselinovića od 2. decembra. E sada, dakle, mi smo za godinu dana imali rast od 12.727 birača. Šta je tu još zanimljivije? Onda će neko reći, pa dobro, ovi fantomi su prijavljivani ranije, tih 40.000 ili koliko već. Međutim, nisu. Nisu zato jer na izborima 2018. godine bilo je 1.606.000 birača. U prevodu, između 2018. i 2022. broj birača je smanjen u Beogradu. Ne da su se pojavili neki fantomi, nego ih je 6.000 manje. Što znači od 2018. do 2022. je zapravo porastao broj birača za oko 7.000. I onda, u ukupnoj masi, to je 0,4%. A ako se držimo samo poslednje godinu dana, ono što su novosti ili već neko napisao 0,8, tačnije 0,788%. SNS je pobedio za 43.000 glasova. U prevodu, migracije, pa i da kažemo da su to sve, eto, ti neki ljudi, fantomi iz Republike Srpske, njih je bilo najviše 12.000, a SNS je dobio za 43.000 više. I još nešto, i to je najnoviji moment. Ovo sve što sam govorio, to je trebalo svako da zna u nedelju. Da.
To je trebalo svako da zna u nedelju i da se neke misterije ne prave. Ali ono što imamo kao novi moment, juče vidim na jednom opozicionom mediju naslov utvrđeni fantomski birači u Beogradu, najmanje trećina ih je glasala. Da, da. I onda to je jedan zanimljiv naslov, ja ga eto kliknem da im povećam čitanost. Znate o čemu se radi? Znate koliko je fantomski birač utvrđen u Beogradu? 1300. 1300 takozvanih fantomskih birača, od čega je trećina glasala, dve trećine nisu glasale. Koliko je jedna trećina od 1300? 433. Toliko. Pritom, tu se priča o fantomima kao o ljudima koji imaju prijavljeno prebivalište, ali tu ne žive. Da, da. Eto, i onda su to kao sve u svemu, da. Ono što su predstavnici opozicije u Gradskoj izbornoj komisiji juče rekli, to je da imaju dokaze za 430 ljudi. Da. Šta je to u odnosu na onih 40.000? O čemu se tu radi? Dakle, ono, CRTA je imala nekoliko vrlo elokventnih saopštenja za javnost koja lepo zvuče. Da. Pismeno su napisana, što je za domaću javnost samo po sebi uspeh i ostavljaju jak utisak. CRTA je imala 2.500 posmatrača u Srbiji. 2.500 posmatrača, domaćih je bilo, opet dalim sa brojima, ali stvarno želim da se sa nekim iluzijama prekine koliko je to moguće. Nažalost, nije. Bilo je više od 5.000 domaćih posmatrača, oko 5.400. Od toga velika većina su iz organizacije koje su naklonjene opoziciji, da se tako izrazim. Neću reći da su opozicione, ali jesu naklonjene opoziciji. CRTA je bila ubedljivo najveća, sa 2.500 posmatrača. I oni izlaze sa saopštenjima za javnost bez jedne, recimo, preskonferencije gde će da ponude dokaze. Imali ste 2.500 ljudi na terenu. Svi oni su imali mobilne telefone, da, da. Kamere. Birački spiskovi su javno objavljeni. Evo, jutro sam video zapisnik iz Barajeva i iz Batajnice, da, da. Recimo, koje su naravno svi potpisali, što je posebno tema. Da, to sam tela tema. Dakle, gde su dokazi za tvrdnje? CRTA ima dobra saopštenja, lepo napisana, fali im samo jedna stvar, a to su crno na belo dokazi za tvrdnje o masovnim izbornim manipulacijama koje su presudno uticale na rezultat u Beogradu. Interesantno je da je Marinika Tepić sama rekla da su njihovi kontrolori svi potpisali zapisnike, rekla je, pošto ne bismo, mislim, naravno ali, su potpisali. Ali ona to rekla, nego ona to potvrdila. Tako znači, je. mi od njih ni to nismo. Tako sad. Je, tako je. Pitao je novinar, jeste li zapisali? Tek kad je vlast rekla, pa da. Potpisali su sve zapisnike. Da, da, tako je. Da. Ali znate što ja mislim, što je još problem Srbije protiv nasilja i to što su digli ta ogromna očekivanja? Oni su nama pričali kako imaju 200.000 potpisa na ovu deklaraciju proglasa ili kako tako se je, zvalo, da. Deklaracija. Da, da. Oni su celo vreme... Sve naše kampanje posljednjih 10 godina se vode ne na tome da ti pridobiješ nekog birača, a kamoli da pridobiješ birača SNS-a, nego na tome da što veću omrazu protiv Vučića SNS-a. Znači, kampanja se ne zasniva na argumentima kako da pridobijemo nekoga ko prošli put nije glasao za nas, nego se stalno govori treba nam 5% još birača pa ćemo ih pobediti. I sada, ako je prvo to... Ja mislim da je cifra od 40.000, do nje se došlo kad su shvatili da su kukli za 40.000, da im toliko fali. Kad slušate CRTU, uza svu tu veštinu sastavljanja tih izjava i saopštenja, vi ne da tu nema dokaza, kako je rekao, crno-belima. Kakvi crno-beli? Tu nema... Oni ni ne pretenduju da su to dokaze. Oni kažu, slušajte ovu reč, identifikovali, kako to zvuči naučno. Identifikovali smo biračka mesta na kojim je velika verovatnoća da je možda došlo do krađe. Pa to su neverovatne stvari. Da vi izađete sa takvim formulacijama, tražite... Naravno, ja sam sigurna da je bilo krađe na ovim izborima i sigurna sam da je bilo krađe na obe strane, od nas se razumemo, i mislim da se to radilo da obe strane koje ovo rade dugo, to su kao pripadnici iste političke familije, oni znaju kako neke stvari da rade i oni računaju, oni će ovo da nam rade, ali i mi ćemo
ovo da radimo sa svojima i na kraju je ispalo da nečija računica nije valjala, da se neko potpuno preračunao i da ne ume to više politički da objasni, a kamoli da snosi bilo kakve konsekvence. Prema tome moraš da optužiš strance, one druge, one koje ćemo da mrzimo zajedno. Sad, do sad smo mrzili Vučića i SNS, sad ćemo da mrzimo i ljude iz Republike Srpske. Da. Samo kratko da se dovežem. Za pravno obaranje izbora ključni su prigovori. Ključno je podnošenje prigovora. Možda ste vas dve primetile, ja nisam. Video sam samo najavu, podnećemo prigovore. Nigde nisam video potvrdu da su opozicione izborne liste podnele prigovore. I takođe potpisali su njihovi kontrolori sve zapisnike. Vi ne možete da obarate izbore izjavama za javnost, saopštenjima, bukom i besom. Pravno ih obarate prigovorima koje podnosite. Da li su oni podneli prigovore, nisam video potvrdu i tu na neki način bi priča trebalo da se, da počne i da se završi. Kažu, sami su rekli ovako. Dakle, prvo, ja sam gledala to u izbornoj noći, vi ste bili gosti na raznim televizijama, pa možda niste, ali recimo u 8:15 otprilike je izašao predstavnik Srbije protiv nasilja i rekao je da su svi izgledi da je ta lista pobedila na beogradskim izborima i da je problem sa Arenom rešen. Sljedeće pojavljivanje opozicije... Ja to nisam videla. Da, to se desilo u 8:15. On je rekao na osnovu izlaznosti, s obzirom na to da je izlaznost veća na onim biračkim mestima gde opozicija bolje stoji, oni procenjuju da je onako sav ushićen, vrlo razadovoljan, radostan, rekao da su oni svi izgledi da su oni pobedili, a onda u negde oko 2:30 rekli su da su pokradeni, da su doveženi ljudi iz Republike Srpske i da pozivaju ljude na glasanje. Posle toga oni kažu ovako, mi smo... Na proteste, pozivaju ljude na proteste. Na proteste, da, na proteste. I sad, oni kažu ovako, da, mi jesmo izašli na ove izbore, mi smo očekivali da ćemo mi uspeti da ostvarimo pobedu, da oni neće uspeti toliko nas da pokradu, a onda kad smo shvatili da nije baš tako, onda smo odlučili da kažemo da ne priznajemo rezultate izbora. Najbolje mi je, mislim, stvarno je najspektakularnije ono što je rekao Zoran Lutovac Ljubici Gojgić u nekoj emisiji. Ona njemu kaže, pa dobro, što ste izlazili onda na izbore? On kaže, pa zato, izašli smo da ih uhvatimo na delu. Oni ne da nisu nikoga uhvatili na delu i ne da nemaju dokaze, nego stalno slušate, ovo je sve očigledno, očigledno je. A to vodi stvarno poražavajućim posljedicama. Ja ne znam, nešto što sam videla na društvenim mrežama, što je valjda bilo na jednoj od opozicionih televizija, jedna studentkinja mlada vrlo lepo izgleda i ona kaže, ma kakvi izbori, pa vidite da se ove stvari ne mogu rešiti na izborima. I stvarate atmosferu i to govorite mladima. Oni će nas uvek pokrasti, oni su nas već pokrali, izbori, zapravo je to... Poruka je, nisu izbori način, nego ćemo valjda na autoputu. Ali dobro, vidite da na tim protestima zaista je jako mali broj ljudi. Znam da je mali broj ljudi, ali razumete li, onoj studentkinji niko nije rekao ovu matematiku. Njoj niko nije rekao, znate, u svetu, u Americi uvek glasa jedan broj onih nedokumentovanih stranaca, jer i to svi znaju, i zato što u Americi, kad vi ako nemate državljanstvo, kad dođete da produžite vozačku dozvolu, oni vas pitaju hoćete li da glasate na narednim izborima. Ako vi upišete da, oni vas prijave za glasanje. Vi možete da glasate. Samo se računa taj broj ljudi nije toliki da može da preokrene tog glasanja. Kao što nije ovde nije, da. Upravo tako. I sa tim se uvek računa. Dakle, ko će da objasni ljudima da moraš da imaš dokaze, da su izbori ozbiljna stvar, da ako si nezadovoljan izborima, ne treba da protestuješ dok ne dođe Evropska unija ili neki bog iz kutije, bog iz mašine, da reši stvar u tvoju korist, jer ti ne možeš da podneseš tu nepravdu. To je stvarno... Znate, to pravljenje te atmosfere da se ne može nikom verovati, sad više ni birački spiskovi ništa ne vrede. Ovo je nama, oni kažu, jesmo, potpisali smo ove zapisnike, ali sad vidimo, očigledno je da su izbori mnogo pre toga
ukradeni. Da. To je stvar... Da je ovo bila krađa epskih razmera. Ali to znači da je sve pokradeno, ništa ne može da se uradi, sad samo da izađemo svinu. Ako je bila epskih razmera, ako je bila masovna, da, moraju postojati desetine i desetine dokaza dokumentovanih za to. Mm. A ne da se sve vreme stvara utisak, stvara se slika, šalju se poruke, a dokaza nema osim onog cirkusa sa arenom za koji se ispostavilo da je zaista cirkus. Ja bih voleo, izvinjavam se, ne želim da utičem na koncepciju. Dobro. Mislim da odgovornosti SNS-a i ono što im je Vučić skrenuo pažnju u izbornoj noći, da ima šta da se priča o brendu SNS-a i njegovoj vrednosti ili manjku vrednosti. Samo bih sada da se nadovežem u vezi sa cela ova buka koja je stvorena posle izbora. I u velikoj meri, na neki način, meni je od nedelje uveče taj izraz u glavi spasavanje redova Rajana, znate. Spasavanje opozicionih lidera od sobstvenih birača. U nedelju uveče bi ogroman bes opozicionih birača na društvenim mrežama. A pošto društvene mreže u Srbiji kreiraju opozicionu politiku, a ne da bude obrnuto kao što bi trebalo, da opozicijna na politika artikuliše i utiče na društvene mreže, ovde je obrnuto. Društvene mreže su u nedelju uveče eksplodirale nezadovoljstvom birača prema opozicionim političarima. Pogotovo oko one preskonferencije ponoćne koju su imali Tepić i Aleksić. I onda je krenula ta jedna velika operacija spasavanja opozicionih političara od odgovornosti prema svojim biračima, za koju su sami krivi. Sad se vraćam na početak, oni su ostvarili vrlo dobar rezultat, ali su podigli očekivanja previše, potpuno da, nerealno. Oni su od maja i pre toga, ali sad pričamo samo o onome što je najaktuelnije, oni su od maja ove godine napravili seriju pogrešnih poteza. Kad bi sad krenuo da objašnjavam tu seriju, bio bi monolog. A dobro, Đilas je govorio i pred ove izbore da je praktično pobjeda u Beogradu izvesna, a da je i na Republici takođe vrlo moguće da će on dobiti. Jeste. Međutim, razlika je ogromna. Dakle, SNS ima oko 46%, a Srbija protiv nasilja 23%. Ma to kao što su govorili da... 900.000 u glasovima. Kao što su u maju, junu, julu i pola avgusta govorili da ne dolaze u obzir izbori dok se ne ispune svi zahtevi protesta Srbije protiv nasilja. A onda su preko noći promenili ploču, bukvalno preko noći. I počeli, za razliku, do tada su pričali ne dolaze u obzir izbori. Ko traži izbore, taj je Vučićev plaćenik. A onda su preko noći počeli da zahtevaju izbore. I ko je protiv izbora, taj je Vučićev plaćenik. Mi tražimo izbore, pa smo imali cirkuse u Skupštini, pretnje neredima i tako dalje i tako dalje. Pa onda Proglas. Ja sam mislio da će da Proglas da im donese bolji rezultat, iskreno govoreći, bar u smislu izlaznosti. Mislio sam da će je podići za par posto. Ne više, ali za par posto. Ispostavilo se da ih Proglas nije podigao ni za pola procentnog poena. Da izlaznost bila ista. Put, da. Ali kažem, ovo bi sad trajalo sigurno 15 minuta objašnjavanje šta su sve loše radili od maja i zašto im se desilo ovo što se desilo sa rezultatom izbora. Kako su radili, super su prošli. Ali sad da imamo celu ovu buku i bez stvaranje nekih para organizacija, studenti protiv nasilja, gledaoci koji ovo gledaju, i ako se ne slažu sa mnom, samo neka se zapitaju šta su to studenti protiv nasilja, o čemu se tu radi. I dotle da, i ako verujemo opozicijnim projekcijama brojeva, to je 3000 ljudi maksimalno na ulici. Tako da stvarno bi mogao da se racio. Ja apelujem na povratak racija u domaću javnost, u medije i u politiku, ako je moguće. Znači, ja sam inače stvarno ogorčena i ponašanjem države. Dakle, ja sam čula ovih dana kako ćemo do 30. decembra čuti kako se jedna strana država mešala. Ma mene u principu uopšte ne zanima kako se mešala ta strana država. Sve strane države će te rade o glavi i to moraš s tim da računaš. Ali ja želim da mi se kaže šta se dešavalo u areni. Ja želim da mi se prikaže da sve ono što sam gledala, da mi se
objasni, je li razgovarano s tim ljudima, ko je to organizovao, kako je to urađeno, gde su ti ljudi. Znači, ne traži samo State Department da se istraže sve primedbe. Tražim ja da se sve istraže i da mi se kaže, da mi se objasni tačno ti događaji. Ne zanima me hoće li reći evo Nemačka stoji iza toga. To me uopšte ne interesuje. Želim da vidim što su radili državni organi. Jer znate, nije stvar samo u tome, ajde, sad ćemo da krivimo ove, nego neko je već u toj operaciji protiv nasilja, neko je već dobio neke batine. Onaj čovjek je direktor Republičkog zavoda za statistiku i oboren na zemlju. Biće moj gost ovde od 10, da. Dobro. Znači, tu je bilo nekog nasilja. Moram ponovno da se vratim na Zdravka Ponoša zato što mislim da je on važan čovjek. Ja sam sad išla da proveravam. On je dobio 670... Više od 670.000 glasova. Na prošljim izborima. Znači, to je ozbiljan čovek, ozbiljan igrač, bio šef generalštaba. On, mrtav hladan, kaže, pa taj od 71 godinu, dobro je on prošao. Trebao bi da bude u staračkom domu. Pa, moj kolega Batić Bačević je sad podsjetio u jednom tekstu. Zdravko Ponoš je čovek koji je, kad imao 45 godina, penzionisao ljude njegovih godina iz vojske Srbije. Znači, sve ih penzionisao redom, neću čak da ulazim u to kako je reformisao vojsku time što je ljude koji su ratovali i protiv NATO i tako dalje poslao vojsku u redu, a onda je prošle godine bio kandidat na istoj listi sa Vladetom Jankovićem, čovjekom koji ima preko 80 godina. Ništa mu to nije smetilo. Tad nam nije rekao što radi ovaj Vladeta na izborima, što ne ide u starački dom. Osim toga, nije rekao ni Bajdenu što će onaj Bajden sa 80 godina hoće bude predsjednik Amerike. Ne, ja ne izvrgavam to ruglo, nego kažem ne postoji nikakav standard. To su ljudi koji nemaju nikakve standarde, nikakve vrednosti. Ako si protiv mene, slaću te u starački dom. Ako si za mene, možda budeš predsjednik Amerike. Po istom merilu. To je stvarno meni... To unosi neku strašnu atmosferu. Nažalost, nemamo više vremena, ali meni je ono što ste rekli na početku da zaista je ogromna šteta društvena. Isto tako mislimo zbog svih ovih. Nismo pominjali ni taj štrajk glađu, nismo stigli još do toga, ali ono što je, čak i da je obrnuta situacija, da su rezultati izbora idu u korist Srbije protiv nasilja, oni ponovo ne bi mogli da formiraju vlast bez Branimira Nestorovića, a on će biti moj gost u 9 sati. Zato sam to ovde pomenula. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas.